Ukrajinske vlasti na čelu sa Zelenskim do sada su bile izuzetno uspešne u oblikovanju narativa o ratu u Ukrajini. Ruski projektili su pogodili Poljsku, ispaljene su rakete na teritoriju NATO-a, ovo je ruski raketni napad na kolektivnu bezbednost, ovo je veoma značajna eskalacija, moramo delovati, rekao je Zelenski sinoć u videoobraćanju iz Kijeva. U međuvremenu ispostavilo se da je raketu koja je pala na jedno selo u Poljskoj ispalila upravo ukrajinska PVO, pokušavajući da presretne ruske rakete. Ruske snage juče su izvele jedan od najžešćih raketnih napada na ukrajinsku civilnu infrastrukturu, tokom kojeg je pogođen i niz stambenih zgrada u Kijevu i drugim gradovima. Ukrajinske vlasti na čelu sa Zelenskim do sada su bile izuzetno uspešne u oblikovanju narativa o ratu u Ukrajini. Pre nego što se tačno znalo šta se dogodilo u Poljskoj, Zelenski je mogao da kaže da je izuzetno teško obuzdati ruske raketne napade i tako prebacivati krivicu na Rusiju, ili je mogao da kaže da Ukrajinci ne bi lansirali rakete iz sistema PVO, da Rusi nisu izvršili invaziju na Ukrajinu, piše Index.hr. Međutim, Zelenski je odlučio da kaže da je raketa koju je lansirala Rusija pala na Poljsku, odnosno da je Rusija ispalila rakete na teritoriju članice NATO-a. Ovim je znatno olakšao posao Vladimiru Putinu i ugrozio poverenje javnosti u Ukrajinu, na čemu je dugo i kvalitetno radio.